Što se tiče stanova za službe bezbednosti, to jeste jedno dobro pitanje i mi imamo izvesna kašnjenja koje se ogledaju u, da dozvolite mi ne kažem, nedeljama, a možda i mesecima. Mi smo to trebali da završimo do marta, verovatno ćemo završiti do maja. Postoje određeni problemi koji se ne odnose na aktivnosti građevinskih radnika, ne odnosi se ni na aktivnosti administracije, odnosi se na izvesne političke probleme koje mi imamo sa partnerima koji izvode te radove, pošto u pitanju građevinska kompanija iz jedne nama prijateljske zemlje i ne možemo da budemo restriktivni kakvih bi bili da su okolnosti drugačije. Iskomunicirali smo sa svim ljudima koji su kupili te stanove po beneficiranim cenama. Ozvojili smo dodatna sredstva kako bi njima nadoknadili taj izvesan gubitak, ali budite uvereni da će ti radovi biti završeni u relativno kratkom roku. I još jednom se izvinjavam ljudima koji imaju izvesna kašnjenja na tom projektu. One se mere nedeljama ili mesec do dva dana, ali svakako to nije opravdanje, nadoknadit ćemo im to i mislim da su svi, da tako kažem, prihvatili naše obrazloženje.